I dobro došli u još jednu epizodu pikanja Half-Life-a. Danas... Marika na klavijaturi, a Milana na bubnjevima, to jest Mišu. Možete se povući analogija opa. Dakle, gdje smo mi uopšte stali? A ne, da, oni tu su, tražili suplemente. Da. Šta je ovo? Da. Sve knjige. Da, brate, to kako suplementirati, brate. Mani se bukvalno, neću da pijem proteine sada. A, kurac, dobro. To je Nikola Tesla. Mislim da smo loši. Tamo nema ničega, ali mi smo jako loši, zato što će sam iskačiti. Aj, polako. Pa ja to, brate, ku Call of Duty 360 no scope, matori. Tu nema, jel tu ima, aj, ja. Tap. Aj, ja, bačoka moj. Čučni, kontrol. Čekaj, da, kontrol. Tebi kontrol malo drugačije. E, kreni. Prava liman priča, da. Da. To su ta podzemlja limana, a ja šta je ovo? Ovi lik, pa da. Aj, ja, to ti podzemlja limana, brat. Samo health te kupi. Dobro, idemo nazad. Aj, ja, head kraba. Izabelim skupi. Cap. Jesi ubio to sranje? Ubio sam, head kraba, brat. Aj, si infiltriram ove leševe. Ajde, to nije ovo neka druga igrica, brate, pogrešno, idemo. Prašli smo igricu, ono sad nema više šta se radi. Idemo nazad, cap, ili nema nekim sprint, nema je. Onako čučiš, sprintuješ. Koji ti sprint, brate? Znam si, onako čučiš i sprintuješ. To bi bilo jako bolno, ovaj, fora. To bi ono, bukalno... fractured kolena posle 2 metra. E, ovdje imamo ova sranja. Aj pucni u to. Što bi ovo bilo... E, ček. Sorry, da. Jep. Znači ono, definicija reloadovanja. Ej, samo ovako. Wall ride. E, ovo je, deca, moja wall ride. Ovo se zove wall ride, znači ne GTA 5 sa kolima. Ovo se zove wall... Sorry, ovo je više wall walk. Amanita. Aj, skoči. A ja, e, ovaj... Čekaj, da ga ubijem. A nemoj pištoljem, nećeš ga ubiti, uzmi evolve. Brate, ubio sam ga. Oho. A smo profesionalni, danas prošli put nismo imali ništa. Jako, znaš sam desnom rukom Genshin-a ja igrao. Mi smo trebali da pokupimo ovaj kola. Da. A možda prošli put je bio brod, ali dobro. A ja. Ju, a koji dodge, brate. Viper. Tu sranje je umrlo tamo. Da, brate. A ja, vidi ovo. Brate, okreni se. Aj, mani to, okreni se. Jeb. Ovo što ja samo trepujem, brad. Flex, 88. Brate, mi smo puni ko brod. Sad imamo da preživimo... Mislim da nam niko ne može ništa prilike sada. Narednih... Bravo, Marek. Vratili smo se na početak, što je jako laše. Skači. Op. Dap. Dap. Ne veze, bar smo tamo očistili, o ne. Aj, skoči vam. Da, čekaj. Op. Aj sad polako, ovaj wall ride. Jebem ti, nema jasno. Oho! A, brat, ne! Opet smo najjači. Aj, okreni se. E, tamo je. Siguran. Da, vidim. Aj, jesano. Čučni. Onda smo išli da kupimo ovaj suplemente i onda smo našli na ono još... Ja bih puls brzinu, brate. To, samo cepa. Jesmo ono kliknuli tamo, nismo? Ne znam, to je pokvareno, to ne može... Da, pa dobro mi idemo, tu su ono. Da, ovo već nismo vidjeli do sad. Da. Op. Neće da baci! Ajde baci! Toca! Ne! Dobro. Ode voz, brate. Ne. A jao. Ne. Dobro je. Mače. Ču popijem kafu da ne prasme. Da, bukvalno. Dobro, pazo, kafu gotova. Ajmo dalje. Aj, jao, brate. Ček, doći svi na jednom... Ne. Pa ne to, brate, ovo. Teško. Šta teško, lako, kuru si na oko, brate. Alko si. Alko si na oko, brate.
crouch, kako bi mogli se navikli gdje ti kontrol na ovoj tastaturi. E, vidiš, sad sam profesionalan, s dve ruke igram, brate. Ajmo, idemo da ubijamo masu. Jujem, brate. Gdje je masa, tamo nema masa, a sad... E, tu treba se penjamo nešto. Pogledaj desno. Wow, nema ništa. A ja vidim municije. Municije samo. Municije. A ja, kako tu skoči. Ovdje ni ne možemo, a ja mislim sad ovdje imam da test. Brati, imamo ih bombi, ono... Bombi. Ej, vidi ovo, brati, to napržimo ovdje na struju, brati. Ono, i jedemo. Nestalo je. Kako bacam kšiker, Call of Duty, brati, ono... Ajde, kucu, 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 ja ću levo desno, ti ono, predvidi moj pokret. Uraz! Predviđam ti! To! Mater. Ej, uzmi ovdje... Ej, brate, ovo su healthy. Ovo baš i nisu... Dobro, urajte, opušteno, ajde polako. Čekaj, stani, dođi tamo. Nemoj ideš blizu. Što si to, brate, sami smo sebi damage-ovali. Nema veze. Okay, ne brate, dosta. Tu ima health crate iza toga i još ovo uzima. Brate! Evo sebi da kraučujem. Sad si sje... Jel ti znaš da kad... Aj stis... Leo. Jel znaš ti ovo? Aj, pokaži ono kao da stisnem neko dugme. Nekad drugo, to sam već stisnuo, brate, vidiš da je to... Pa, ustani, brate, šta kraučuješ. Evo. Pogledaj se ovo. Caf. Jel vidiš? Dva health. Jedan health, to... To nisi nam stay hack. Znam. Što nisi to, brate? Sada sam da pojedem, ali sam gledan sjebao. Ja, ti si... Sjebao sam hack, brate. Hack sam sjebao. Ajde, sad idemo ovdje, brate. A, ja, još jedan health. Ovaj... Gledaj, snimim, brate. Da. Šta? A ja, Tesla, brate, Nikola. Tuci Tesla. Brate, sad... A dobro, daj, ovako je ovdje... Imamo save, da lik umire, brate. Dobro. Mi smo ukupovali sve hardove. Ne, trebalo imamo ovi hard drive-ovi, brati. Bukvalno, aj ako pređemo igricu. Niko nam ne može ništa. Ne. Baci granatu sam ovdje, opušteno, brati. Ne, to, obično. Brate, kako... Beži! Šta? Kako će on... Skoči tamo. Ka, a brate, to njega mora da ubije. To. To, care... Ne! Šta? Kuda ti ide? Druže moj. Dobre. Dobre, Milane. Milane, u redu je. Ajoj, brate, ovo je bilo. Lik je umro. Ajde se popnemo. A to ne može. Ajde samo da ovo radi. Može, ću ti pokažem. Juvit, kol... Šta? Ajde mrazime da se penjam kako se... A u stvari da moraš se popnemo. Brate, odeš vam ovako i... I tu ima suplementi. Da, zaboravio sam. Daj da razbim ovu kutiju, možda ima suplementi. Nema. Toliko napora po Minecraftu, brate. Brate. Ej, imam ideju. Dođi vam. Pa, moram s druge strane da preskočim, moram da preskočim. Preskoči. Što onako zabacim glavu. Ej. A bilo fora to možda pokupiš. A? Jedan moment. Ej, vidi. Šta? Pa, nemoj da mi se sklanjaš. Onako vidi i ono ode tamo. Ajde, idi gore. Ne, ovdje treba da idemo sad. Siguran? Da. Dobro. Pa, jedino logično mjesto koje, mislim, Half-Life-u, brate, sve opasno, ono, mislim... Čebi ga, ha. E, sad imamo ovog lika da nam... A, ja sad imamo ovog lika da umre, bukvalno, za nas. Pa da. Gle ovo budalu, gle sad ovo, gle ovo. I lik će da jebeno umre. Kako je ovo osoba, ovo su... Kako su ovo... Ovo su laži, brate. Brate, prvo ću da ubijem njega, a on će da ubijem njih. Ne, lik nije umro. Ne, lik nije umro. Lik nije umro, brate. To. Bacio si go Subaru, brate, kao braća Dijas. Braća Dijas. E, tamo imam health gore. Aj, uzmi miš, aj. Ti, tvoj miš. Miš on je. Idemo gore, tamo... Brate, to. Bravo Milane, samo nagli pokreti. Kako se ovo otvorilo bilo? Ne znam. Ja ne znam. Ne znam, nije, sorry. Kako smo mi to otvorili? Čekaj, sam nešto probao. Ja sam mislio...
Možda samo treba da dođeš do tada, tu ti se to, možda to neki kao u supermarketu vratiš se tvari, znaš, na senzor. Da, jes, sigurno, ono. Ajde, ne znam, nemam. Tih samo da bacimo oko još jednom, pogled bač. Ja znao. A možda samo treba da dođeš do tih vrata ili tako nešto, ono. Ajde, oduzmi sebi noge, Milane, ne znam, zašto, ali eto. I daj bombu, uzmi ono, daj ono. Bumbu. Ej, jel tamo ima, jesi ti uzeo na kraju onaj, jesi. Bacit ću od gore, ovaj, kako se zove, ovaj ćao da... Gde, ovaj... Tu je, sad će doći, doći će s ove strane. Jes. Dođi s ovamo. Bravo. To je jako dobro. To se tako radi. To je jako dobro. I onda uradiš ovo. Za 35 health. Pa da. Bolje išta nego ništa, jako je ovo. Aj, ja, brate moj, šta je ovo? A ja tamo... Treba da idemo ovdje ili treba da idemo? Da, treba da idemo tu, zato što šta... NE! Čučin, samo, to nisu bombe. Da, to su nagazne. Ne, to nisu nagazne, to su oni tureti. Da. Ćao tureti. Ćao, brate. A ja. To ne pevaš. Koji kek, brate. To je Pavarotti. On se probire i onda baci na tebe frekvenciji i raspušiti ove bubno iskrave. Da, skrati, on ne. Jebi ga, brate. A smo lako prešli ovaj checkpoint, ništa nismo raditi. Zato nam sad gađe i granate, vrati. Vrati, gledaj, gledaj, je bol. Aj, samo pucaj u lika, ono sad, buh. Duro. Ne, Tureti! Ne, Tureti! Ne! Nama nisko imali jedan help. Brat, a jo, mi smo isto kovali igricu, brat. Mi smo isto kovali igricu. Aj, samo gađe onog lika. Budu tiš mogućnosti. Delik. Doći će. Band. Kako tako šalje sranje to? Ne možeš to. Brat. Kure. Aj, ja. Malo se pomeri. Sad. Ču maturik. Mi smo praši halfa. Pasi sad, da se ne zajebao. I pa tamo ima ona bomba jebena, tu nas jebe. To je jako loše, da je jako. Ajde, puca, nestaje. Tureti, ajde. Brzo, očučni. Bravo Milane, ajde, bravo Milane. Bravo Milane. Jebik. Ajde samo da ovo radim. Nećem se. Tureti mi puše kao... Samo si ti zajebao. Paži viš, sad ću s 15 health da prijeći. Ajde, paži da vidimo. Ono... Mlazni pogon da ima raketa, tako osavlja, trako da se... Nisi! Mamu ti! I pošto nismo uspjeli ovo da pređemo, pošto... Pošto smo mnogo dobri, ova igrica jako jadna, znate. I mi ne možemo da igramo na ovom nivou. Šalio se, ova igrica nije jadna. Ja se ne šalim. Mi smo tolike provi da ova igrica za nas, ono, ne možemo da je pređemo. Što je jadna igra. Tako da sad ćemo da instalirati i ovaj... I da, šalim se, nećemo da instalirati i nastavljat ćemo da... Da igramo ovu igricu, samo za vas i nas. Nastavit ćemo u narednoj epizodi koja će izaći opet ne znam kad, pošto jednog dana, znači to je jedan dan u... U godini. U vašem životu. Možda i umrete, no. Možda ne doživite ovaj gameplay. Možda ne doživite sljedeći video, ne znam.
Ljudi, to je bio Half-Life koji ste dugo čekali. Meni Mareka, znam da to obožavate, znam da to ono, jedva čekate da gledate, da bi to jedino gledali. Znam da otkidate na to. Vidimo se, bye bye. Ne se ljuči snimanje, izgore mi glava više. Glava. Glava mi je...